Zvaćemo sutra gospodina Dinića da pitamo treća nedelja, a on je rekao za nedelju dana dolazi. S ovim čovjekom koji ide od tuda, on ima zdravstvene probleme i šeta svakog dana po preporuci lekara. Vidite kako hoda i ja sumnjam da je on uspeo da preskoči ogradu. Pretpostavljam da je morao da ide, a on stanuje tamo skoro do železničke stanice. I svakog dana u ovo vreme je ovde. I sve mu je bolje i bolje, često razgovaram. E sad ne znamo dakle je on prošao. Pretpostavljam da je išao okolo. Moj dobri komšija. Zbog ovakvih ili sličnih ljudi i onih starina koji ovde šetaju, trebalo je pre nego da se krene u radove u školi Dušan Radović, da se nađe neko rešenje koje je ipak bolje od ovog. Ovaj dečko nije hteo da govori u kameru, ali mi je rekao, detinjstvo sam proveo ovde, prolazio svaki dan, sad će da mi ograđaju, ne mogu da prođem. Ima prava se ljuti. Ne znamo dakle je ovaj prošao. Ovo će biti susret. Evo ga Vučik. I definitivno utisak da ovih starih ljudi komšija više nema. Ovi malo pre su se vratili. Šetaju se ovo mlađi i ova komšika koja je bila uporna, ja mislim zbog pasa koje vodi svakog dana. Dakle, podignuta je ograda i kej je makar za sve koji stanuju ovde nedostupan. Morate oko male krsne. Evo još jedan detalj, vidite ovu zemlju, to je komunalac doterao da rasplanira i sredi sve one iskope koji su rađeni do sada. A još jednom da napravimo poređenje. Ovo je ova strana Keja. Evo pogledajte od Gazele pa nadalje. A pogledajte kako je uređen lepo. Ošišana trava na onoj strani Keja od Gazele dalje prema Željeničkom mostu koji uređuju naši ljudi, sportski centar i komunalac. Razlika je velika i nemojte kažete da se ljutim bez razloga. A ovo sa ogradom je posebno. Evo, pogledajte. Tu se nekada išlo. Palo mi je na pamet onaj stih. Ne znam puta, ne znam staze. Svud go kamen, noge gaze. Trudne noge. O pustinji ili Pirotskom keju na Tijabarskoj strani do 1. maja. Polako. Polako. Sva sreća nije od gvožđa. Evo. To je ta ograda koju neki mogu da preskoče za sada, a većina ne.